Dobar dan, dragi prijatelji. Danas ćemo pričati o Centralnom registru socijalnog osiguranja. Naime, ovaj registar je nešto što ćete apsolutno imati u vašem poslu, htjeli ne htjeli, sretaćete se uvek sa ovim centralnim registrom i od pre par godina, ukoliko želite da prijavite, odjavite radnika ili želite recimo da imate uvid u to ko je zaposlen u vašoj firmi, to možete uraditi isključivo elektronskim putem. Dakle, gotovo je nemoguće otići da prijavite radnika recimo putem PIO fonda ili zdravstveno kao što se nekad radilo, pa su se čekali oni redovi i slično. Kako mi to radimo putem centralnog registra? Pa vrlo prosto, vrlo jednostavno, radimo slično kao kod e-faktura, sećate se onih časova koje smo radili i otprilike neki tehnički detalji su gotovo isti. Dakle, da bi uopšte prijavili nekog putem centralnog registra, šta je potrebno? Pa potrebno jeste da imamo elektronski potpis. Pa sećate se, radili smo elektronski potpis, može biti na ličnoj karti ili na nekom drugom nosiocu podataka. Dakle, najjednostavnije i ono što u svakom slučaju morate imati prvog puta jeste lična karta. Već drugog puta ne morate imati zato što možete aktivirati onaj potpis u cloudu, ako se sećate, koji smo koristili za elektronske fakture i ako pratite naš Instagram ili TikTok, imam i jedan onako lep klip koji možete videti, znači zakačen je na stranici, kako se logovati čak i putem mobilnog telefona. Dakle, i putem mobilnog telefona, prosto rečeno, možete videti šta se dešava i kod e-faktura, a možete videti i centralni registar socijalnog osiguranja. Da bi uopšte došli do ovog centralnog registra, potrebno je da odete na adresu croso.rs, znači croso.gov.rs tačnije, znači uvek postoji taj nastav gov koji označava government ili vladu. I kao što rekoh, softvera, šta vam je potrebno? Potrebno vam je elektronski potpis, jel tako, ili u cloudu, onaj koji smo radili, ili na ličnoj karti. Ukoliko se odlučite za potpis na ličnoj karti, potrebno je instalirati još jednu aplikaciju, koja je dodatna i koja važi samo za ovaj portal, i ona se nalazi, evo ovde imate u opciji e-uputstva, i evo vidite, možete da kliknete, evo, šta vam je potrebno, i iz PDF-a jednostavno možete da skinete tu aplikaciju, ona se zove Security Tray, i imate i tu neko objašnjenje otprilike koje su vam potrebne, evo recimo vidjet ćete kako izgleda, evo vidite tu možete videti kako da dođete do elektronskog sertifikata, ali mislim da je ovo opet neka, hajde da kažem, jako komplikovana varijanta i da je mnogo bolje uraditi onako kako sam vam rekao prvoga puta, a to jeste prosto rečeno da napravite onaj sertifikat u cloudu i vi ste slobodni od elektronskih sertifikata ili od lične karte. Ako ste uradili to kako smo već pričali o tome, dovoljno je da kliknete na opciju e-prijava i evo vidite šta dobijate. Dobit ćete login jedan ekran gde možete da se prijavite, evo vidite, možete se prijavite elektronskim sertifikatom ili korisničkim imenom i lozinkom, a pre nego što se uopšte prijavite, potrebno da izvršite registraciju korisničkog naloga. Dakle, imate varijantu da, pazite dobro, da gledate podatke kao fizičko lice, da vidite gde ste zaposleni.
Znači, ne morate čak ni da imate firmu, možete na centralnom registru da pogledate jednostavno podatke kao fizičko lice ili da se registrujete kao obveznik. Pazite, ovo samo radite prvog puta. Dakle, ako do sada niste koristili ovaj centralni registar u nekoj firmi gde radite ili u vašoj firmi, morat ćete da se registrujete prvog puta, to je da unesete korisničku e-mail oznaku. Međutim, ukoliko ste se već registrovali, ili ste to uradili prethodno, možete, evo vidite ovde, ići na opciju prijava pravnih i fizičkih lica i evo, dođemo opet na onu e-upravu, sećate se, dosta smo pričali o njoj i kao što rekao, dosta korisna stvar i evo, ja ću se bukvalno isto prijaviti kao na e-fakture, mogu staviti moju e-mail adresu, kliknem prijavite se i sećate se, pokazivao sam na mobilnom telefonu uz pomoć aplikacije Consent ID se logujem, evo vidite kako izgleda taj osnovni ekran, prosto rečeno, gde ja biram da se prijavim kao obveznik, pošto ja sam pravno lice i mogu, pazite dobro, biti ovlašten za jednog obveznika, a mogu biti i ovlašten za njih više i biram ih po PIB-u. Prosto rečeno, pošto sam ja bavim knjigovodstvom, često neke firme koje žele da im prijavim i odjavim radnike, mogu da ovlaste mene. Tako da i vi možete, prosto rečeno, kao kod e-faktura, da ovlastite bilo koga, naravno, obično to bude neko lice od poverenja, koje može da vrši kontrolu prijave i odjave radne snage. Kada sam izabrao PIB firme koju želim, kliknem na opciju potvrdi i evo vidite, dobrodošli Bojan Bojović i ja sam ovde otvorio neku moju firmu koja je već registrovana i šta ja sad mogu vidjeti ovde? Mogu vidjeti, evo recimo, pregled zaposlenih. I evo vidite, evo ovde jednog od, recimo, mojih zaposlenih. Znači, dobit ću spisak svih zaposlenih i evo vidite, ako kliknem ovde na 3 tačkice, evo mogu da vidim pregled i mogu da vidim podatke, vidite kako je prijavljen itd. itd. Pa mogu čak da vidim pregled doprinosa, evo vidite, evo vidite sve, šta je plaćeno i koliko je plaćeno. Vidite, bukvalno sve mogu da ispratim, a mogu i da napravim prijavu, odjavu ili nešto drugo. Pa, recimo, najkorišćenija stvar u ovom centralnom registru jeste prijava na socijalno osiguranje. Evo ja ću da uradim jedan primer za večeras prijave. Ono opet na što želim da vam skrenem pažnju jeste prosto rečeno to da kada radite s ovim centralnim registrom budete spremni na razne bagove, vrlo često ne radi, pogotovo ova neka najnovija verzija, ali nadamo se da će se u budućnosti i ona popraviti. Šta je potrebno? Donesete, ukoliko želite nekoga da prijavite. Pa evo imate 2 varijante. Prva jeste nosilac osiguranja, a druga vrsta jeste osigurano lice. Pa, koga prijavljuješ kao nosilac osiguranja? Pa osobu koju želiš da zaposliš. Znači, ukoliko želiš da zaposliš neku osobu, onda je ona nosilac osiguranja, a osigurano lice jesu, pazite dobro, članovi porodice koji se kače na penzijsko i na zdravstveno osiguranje, prosto rečeno te osobe. Dakle, vrlo često ćete imati slučaj, recimo opet pričam u praksi šta se dešava, da imate radnika koga zapošljavate, ali pored njega morate da prijavite recimo i članove njegove porodice, na primjer suprugu, decu, ako ima naravno, ako ima suprugu, pošto oni imaju pravo da koriste njegovo zdravstveno osiguranje. Pa, znači, prvo prijavljate nosioca osiguranja, a nakon toga prijavljate osigurano
osigurano lice. Pa, evo, ja ću malo da se iskoristim članom moje porodice da bi pokazao večeras šta je potrebno da unesete, pa matični broj, dobio sam od njega dozvolu da mogu. Evo, unesete matični broj. I evo vidite, i ovde vas odmah pita osnovu osiguranja. I evo vidite, kažem, osnovu osiguranja, obično ovaj 101, najklasičniji. Evo vidite, zaposleni u privrednom društvu, drugom pravnom licu, kod preduzetnika, civilno lice u službi u vojsci. Naravno, imate varijantu zaposlen kod fizičkog lica, eto recimo, ako niste znali, fizičko lice može da zaposli drugo lice i da mu obračunava poreze i doprinose. Naprimer, možda, ajde, neko ko ima više novca pa zaposli neku kućnu pomoćnicu, baštovane ili slično, ne mora da ima firmu, a može da zaposli čoveka i bez problema da mu plaća doprinose. A vidite kako se prijavlja. Itd. Jednostavno, imate više varijante, to verujem da ste sve radili s Jovanom, naravno ako imate neko pitanje, pitaćete nju. Večeras meni ideja jeste samo tehnički da vam pokažem ovo kako funkcioniše. I evo, biram zaposleni u privrednom društvu i bukvalno kliknem dalje. I evo, pogledajte, on izvuče sve podatke o, recimo, Nikoli. I šta je bitno? Bitno jeste da nađete, ovde vidite, onom za crveni sve što je potrebno. Nekad se ovaj obrazac kada se popunjavao ručno zvao M obrazac. Znači obrazac prijave na zaposlenje, a danas se taj obrazac, bukvalno vidite, popunjava potpuno elektronskim putem. I evo vidite šta, tu imate gomilu nekih obrazovanja i sad vi, prosto rečeno, možete učitati još, ako ne znate, imate koliko god hoćete, svega 4600 i nešto, ali evo recimo ja ću staviti administrator. A ova kvalifikacija obično se prijavljuje kada se prijaviš na biro i sama je već popunjena, ajde da kažemo automatski, međutim Nikola, s obzirom da je od uvek preduzetnik, verovatno se nikada nije prijavljivo na nacionalnu službu, tako da sam ja morao sada ručno da mu unesem. Inače, verovatno će kod vas to sve biti automatski. Naravno, ovde popunite pol itd. Pazite sad, pod 2 kaže podaci o osiguranju. Evo vidite, to su sve obavezni podaci. Znači, ovo su sve obavezni podaci koje morate popuniti i svi su stavljeni u crvenu, ajde da kažem, crvenu kvačicu. I ova crvena kvačica faktički govori, prosto rečeno, da to morate popuniti i da je to obavezno polje. Pa, evo vidite šta kaže, datum početka osiguranja, kada se stavlja? Pa, trebalo bi po zakonu uvek da stavite današnji dan. Znači, obično imate i 3 dana mogućnost da zakasnite, ali moja preporuka jeste da to bude taj ili naredni dan od kada je radnik u radnom odnosu. A koji dan se računa za početak radnog odnosa? Pa računa se onaj dan kada je potpisan ugovor o radu. Dakle, onog dana kada ste potpisali ugovor o radu, prosto rečeno, tada stavljati od toga dana kreće obračun poreza i doprinosa, platu ste vjerojatno već radili kod Jovane. Ok, zanimanje i sada nađete ono zanimanje koje smo prijavili, evo recimo neki administrator baze podataka, ja sam stavio, i pazite dobro, ovo je zanimanje koje je po završenoj školi. Međutim, kaže, vrste i nivo kvalifikacije prema radnom mestu. Vi možete, ukoliko nemate neku sistematizaciju, da bukvalno stavite šta god hoćete. Pa evo ja ću staviti 3. nivo, ajde, nije bitno. Dakle,
pazite dobro, naš zakon, to vrlo često ljudi mešaju, nije propisao da za bilo koje radno mesto, sem ako nije baš zakonski striktno propisano nekom uredbom od strane određenog ministarstva, koja školska sprema mora biti. Pa recimo, pričam u najčešćem slučaju, recimo u privatnim firmama. U privatnim firmama, prosto rečeno, možete staviti, ne znam, nekoga da bude računovođa i s osnovnom školom. Nije zabranjeno. Možete staviti direktor firme da bude s osnovnom školom. Znači, školska sprema nije bitna, niti ono zašto se vrlo često ljudi pitaju, a to jeste da li ako prijavim nekog, recimo, sa fakultetom, ću plaćati više poreza i doprinosa. Pa nećeš. Znači, apsolutno nebitno kako si ga prijavio, ništa ne utiče ni na poreze, ni na doprinose i ti faktički, prosto rečeno, ajde da kažem, nemaš nikakvih problema što se toga tiče, jednostavno stavi kako jeste, znači ne moraš da smanjuješ, pošto se primetio to ljudi vrlo često u praksi rade potpuno, meni neshvatljivo, da ako neko završi fakultet, vi ga prijavljate sa osnovnom školom, ništa ne dobijate, ništa nećete uštediti, potpuno isto da li je doktor nauka ili bez škole. Minimalne poreze i doprinose jednostavno mora da plati. Sad, naravno, stavljate koliko radi sati nedeljno, pa ako je puno radno vreme, radi 40 sati nedeljno i možete birati neodređeno i određeno. Ja ću ovde staviti neodređeno, međutim, ukoliko izaberem opciju određeno, onda bi morao da unesem koliko traje taj određeni rad, recimo 6 meseci, a može trajati najduže do 2 godine. Sad, šta je poenta? Čisto da znate šta se dešava. Dešava se ukoliko ste stavili nekog na određeno vreme, on posle 6 meseci vi morate ponovo ući u kroso, kad istekne taj rad na određeno, odjaviti ga i ponovo prijaviti. Pa onako, dosta velika obaveza, dosta, ajde da kažem, veliki posao, sem ako se ne bavite samo time, ali šta ćete, morate da vodite računa ako ste se već odlučili da stavite nekog na određeno. Ja opet, radnike koje zapošljavamo kod nas u firmi, uglavnom prijavljamo na neodređeno, tako da jednostavno uvek se može dati otkaz, ugovor o radu već kako se dogovorimo. Ok, pa evo sad dalje pod 3, kaže podaci o obvezniku plaćanja doprinosa, ovo je neka moja firma, eventualno možete da stavite izbor poslovne jedinice, ako imate poslovnu jedinicu, čisto da bi se znalo da je radi, i ovde obavezno stavite neki e-mail. Zašto? Zato što vam stigne potvrda o prijavi na elektronsku poštu. Evo, stavit ću onaj moj e-mail. Evo, vidite. I evo. Sad, s obzirom da, šta se dešava, da elektronski prijavljamo radnika, je li tako? Potrebno je da taj radnik, ajde kažem, ima i neku papirologiju iza sebe. Obavezni papiri koji su obavezni da bi prijavili nekog, a morate ih imati, jesu njegova fotokopija lične karte, vidite kako je čekiram, i ugovor o radu. I eventualno, ukoliko se prvi put zasniva radni odnos, fotokopija diplome ili uverenja o obrazovanju. Mada to niko ne traži od inspektora, ali samo ako je prvi put. Ako nije, evo vidite, možete ovde strelicom da vratite nazad. Znači, obično jeste fotokopija i ugovor o radu. To su ta 2 dokumenta koje morate da imate da bi prijavili nekog. Pazite, dobro, vi sada te dokumente, ako se pitate šta se s njima dešava, ne morate da imate striktno u, ajde da kažem, elektronskom obliku. Znači, oni se ovde na portalu ne šalju, već morate da ih imate na licu mesta ukoliko dođe inspekcija rada.
I pazite, sva dokumentacija koja je vezana za rad i radne odnose se čuva neograničeno. Vidjet ćete da računovodstvena dokumentacija, to možete i sami naći na internetu, se čuva nekih 10 godina i bukvalno može da se uništi, dok dokumentacija vezana za rad i radne odnose po našem zakonu se čuva uvek i zato ja preporučujem da imate i u papirnom i u nekom elektronskom obliku za svaki slučaj kako bi se našlo rešenje ukoliko, ajde kažem, je potrebno da se nešto nađe. Dakle, šta se dešava opet u praksi? U praksi se dešava da ljudi ovde bukvalno ne napišu ugovor o radu, stave da ga imaju i prijave radnika. Međutim, gledajte da imate ovaj ugovor o radu. Kakav god da imate, dobar je. Bilo da ste našli neki s interneta ili vam je uradio neki pravnik ili advokat, neki poseban za vas ugovor o radu, bitno je da ga imate. I uvek ga morate imati na licu mesta kada dođe inspekcija rada. Što znači da, na primer, eto, jedan onako egzotičan slučaj mogu da vam navedem, recimo, ukoliko dođe inspekcija rada u neku transportnu firmu, ljudima koji se bave transportom, koji voze kamione, šta će da se desi? Desit će se to da prosto rečeno ljudi koji se bave transportom moraju ugovor o radu i svu papirologiju da imaju u kamionu. Znači njemu je radno mesto kamion i on uvek, gde god radi radnik, tu mora da mu bude ugovor o radu. Ako radi, ne znam, u butiku, a kancelarije su na drugom mestu, ugovor o radu mora da bude u butiku. Znači uvek kada dođe inspekcija rada, kao što rekoh, mora biti na licu mesta, a ovde samo faktički dajete izjavu da posjedujete ovu dokumentaciju. Dakle, imajte u realnosti prosto rečeno. I bukvalno više ništa ne treba, vidite, prilično jednostavno. Naravno, ja ovde sada neću kliknuti, dovoljno da kliknete registruj i to je to. Prijavio sam radnika. Šta će se desiti ukoliko je radnik prijavljen negde drugde, a ne samo ovde? Kad bi kliknuo registruj, šta bi se desilo? Pa desilo bi se to da me sistem pita da li želim da odjavim ovog radnika sa drugog radnog mesta. Ako ga neko nije odjavio, znači ne može biti prijavljen istovremeno na oba mesta, vi naravno kliknete da ili ne od vaše, ajde kažem, od slučaja do slučaja. I šta će da se desi? Desit će se prosto rečeno da će on biti automatski odjavljen sa tog drugog radnog mesta. Eto vidite. Vrlo, vrlo jednostavno i onda naravno opet možete koristiti. Evo vidite, ja ću sada napustim, naravno nisam kliknuo registruj, pošto je ovo samo primer. Evo mogu koristiti ovog kolegu, recimo Zorana. Recimo, znači se malo diskopiram njegov matični. I evo vidite, sad mogu recimo odjaviti radnika. Evo, stavit ću Zoranu matični. I evo, vidim kad je prijavljen, 6.1.2021. Kliknem na njega i evo, pogledajte sada. Evo imam odjava. I ako kliknem, mogu da odjavim Zorana. Bukvalno vidite šta treba da kliknem. Datum prestanka i osnov. I to je to, sve što treba se popuni i ja sam odjavio radnika. Kako odjavljujem? Pa isto odjavljuješ ga tim danom, kada potpisujete raskid ugovor o radu i ovde imate osnov, ako ne znam, možda stečaj likvidacije poslodavca, 10 ako zaposleni ne ostvaruje rezultate rada, nema potrebno znanje i sposobnosti. Obično me pitaju ljudi da recimo ako ih neki put odjavljujem, da ih odjavim, da ih odjavimo kao tehnološki višak ili nemaju potrebna znanja, da bi išli na biro i primali onu naknadu sa biroa. Pazite, to nije problem tako potpisati. Ugovor o otkazu, to jest o prekidu radnog odnosa, a s druge strane morate ovde staviti ili broj 10 ili
Broj 16, evo vidite, ako usled tehnoloških, ekonomskih i organizacionih promjena prestane potreba za obavljanje određenog posla. Znači, on je kao tehnološki višak. I onda može sa takvim načinom odjave da ide na biro. Sad, naravno, zavisnosti od radnog staža ići ćete 3, 6 meseci, godinu dana ili 2 godine i to se može samo jedan put koristiti. I to je vrlo često, se opet kažem, dešava, prosto rečeno, u praksi i mislim da je nešto što morate znati kako da odjavite radnika. Kao što rekoh, možete vidjeti sve, evo vidite, i doprinose, i opšti podaci, i evo vidite, evo dodela ovlašćenja, ako želite nekog da dodate, recimo, evo vidite, dodaje ovlašćeno lice i sad ja mogu da dodam i zaposlenik ili bilo koga. I onda on sa svojim podacima može da uđe kod mene da prijavljuje i zapošljava radnike. Znači, gotovo istovetno kao kod prosto, ajde kažem, kao kod e-faktura, vrlo lako ćete se snaći. Uglavnom, ovi svi portali isto funkcionišu. Evo, možete izvući i razno uverenja. Ne znam koliko imate osiguranika. Itd. Ako vam treba nešto, naravno. Ili možete izvući, ajde kažem, koje su knjižice overene, koje nisu. Evo vidite. Evo, Čilović Zoran, evo overena knjižica do 31.12.2021. Dakle, sve imate u sistemu, možete, kao što rekao, prijaviti radnika, možete pregledati, odjaviti radnika, to su te 2 stvari koje radite, sve moguće podatke od da li su plaćeni doprinosi i slično, do toga da li su overene knjižice, kao što rekoh, vidite, nije teško koristiti ovaj portal, eto, uspeli smo da uhvatimo trenutak kada je radio, kao što rekoh, dešava se vrlo često da ne radi, da stvarno ljudi imaju problema sa ovim, tako da, eto, nadam se da mi je bilo potpuno jasno kako se radi na portalu, naravno od obračune plate i zarada i sve ostalo ste prosto rečeno radili sa Jovanom, a ovde, znači, bukvalno samo prijavljujete i odjavljujete radnike i, kao što rekao, gledajte uvek da imate ovu dokumentaciju na svom, ajde kažem, mestu, to je da imate na radnom mestu sva dokumenta koji su potrebne i ovde ne možete da napravite neku veliku grešku. Opet neko pitanje koje smo imali u praksi jeste šta se dešava sa porezima i doprinosa. Pa pazite, do pre nekoliko godina vi ste na kraju svake godine morali da podnosite jedan obrazac koji se zvao M4. I tek po podnošenju tog obrazca vama bi bio upisivan penzijski staž. Međutim, u današnje vreme apsolutno nije potrebno to raditi više, ukinuto je. Zašto? Jer vidite, sistem sam evidentira uplate doprinosa i poreza i upravo zato šta se dešava? Dešava se to da ne morate više odnositi M4, već vam se penzija automatski prosto rečeno evidentira. Vrlo prosto i vrlo jednostavno. Eto, toliko za večeras od mene, naravno dostupan sam za sva pitanja ako ih imate i družimo se vrlo brzo sa još jednim interesantnim predavanjem vezanim za PDV i za e-fakture. Malo ćemo pričati o tome o zbirnoj i pojedinačnoj evidenciji i pričat ćemo o tome kako se ponašati u radu sa inspekcijom. Jako interesantna tema, očekujte vrlo brzo to predavanje. Nadam se da nisam bio dosadan večeras, pošto već ste pri kraju računovodstva. Eto, tako ja sam gledao da bude brzo i efikasno, da sadrži samo one informacije koje su vam potrebne, pa tako čujemo se i vidimo se uskoro.